Mora da je reagovao da su preterali. Ja bar tako zaključujem, ne znam, nisam... Odakle mu ta informacija? Pa sigurno da je bio u nekom kontaktu, da se to događa i tako dalje. Nemoguće. Znači, kad to sve poređate i sve to stavite ovako, onda vidite da je to sve jedna... Ona, znate, ima neki izlazio neki časopis, zvao se Sumrak. I tu je bilo sve i svašta, iznosilo se ovako. Ovo sve izgleda neko mračno doba, kao da je neki san, kao da je neka naučna fantastika. Imamo državu, nemamo državu. Imamo određene institucije, van tih institucija imamo paralelne institucije. Ko obavlja određene funkcije, kako, na koji način? Šta je bio cilj te grupe koja je stvorena da se razbiju demonstracije koje su krenule punim jekom? Ja se sećam, pošto sam učestvovao tim demonstracijama, kao građanin, nisam se pojavljivao ni na bini, govornici, jednostavno učestvovao sam. I video sam kad idemo pored parka, ti momci stoje, da ih sad ne nabrajam sve redom, ili što vi tražite ovde? Mrškući, mrškući, što tražiš ti kurvo? Pršu odavde i ljudi polako, oni intelektualci, fini, lepo vaspitani, odlaze prečicom kroz park negde, gube se iz kolone i nestaju. Znači, neko je trebao da utera strah u kosti narodu i da, naravno, ljudi kažu nemoj sine ići na demonstracije, pusti tamo i tako dalje. Onda izleti onaj deo iz majke Jevrosime u kratkim pantalonama, pa kao pobili se demonstranti. To je bila čisto policija i ja sam prepoznao neke policajce, da ne kažem, i sa njima razgovarao, koji su tukli demonstrante, a u stvari bili su i oni kao neki demonstranti, a u stvari bili su policajci, profesionalci i to izuzetno opremljeni i znam da su bili deo ove brigade čuvene koja je napravljena u Beogradu i tako dalje. Prema tome, sve ovo izgleda smešno. I zato nas smet ne smatra ni zašto. Smatra nas kao jednu zemlju šarlatana, nekih čudnih ljudi koji se to hvale, dođu na televizije, čas su tužni, čas plaču, čas se hvale, čas kažu da su najbolji, čas ovo. Nimalo srama nemaju, nimalo ničega nemaju. Evo, ja gledam Siniša Mali pravi novi budžet i objašnjava. Vidim i opštine, pošto sam odbornik u opštini, prave novi budžet. Završimo samo ovu temu oko grupe Velje Nevolje. Kako vidite to da je Srđan Lalić svedok morao da botuje u sred sudnice za Aleksandra Vučića? Da je morao da priča na što su se svi u sudnici smejali, da su oni imali plan da ubiju Aleksandra Vučića i ove priče iz Informera i jutarnjih programa televizija, da je morao čak i u sudnici da ponavlja. Pazite, ljudima kojima se sudi, verovatno će biti osuđena 40 godina kad su oni počeli da se smeju na tu sendvičarsku priču. Pa znate kako... Inače je rođak ambasadora u Moskvi, Momčila Babića. Ovo je sve smešno i tužno. I to suđenje je tuga. Tuga. Niko se ozbiljno tim suđenjem nije pozabavio. Niko nije htio da napravi neko ozbiljno suđenje i da stvarno vinovnici toga odgovaraju. Kako je moguće da niko iz sistema nije ni po kakvoj osnovi osuđen? Osuđen neki klinci ili sudi se ili se privode. Ja gledam deca koje ne znaju, nemaju pojma. Možda i neki narkomani i neki ljudi s kojima je dogovoreno i tako dalje. Ovo je ozbiljno. Država je imala velike štete. I ovo je trebalo da se vodi jedno ozbiljno suđenje koje će da iznese činjenice na sunce i da se svi vinovnici toga osude. E to bi značilo da Srbija kreće nekim novim putem. To bi značilo da Srbija ima snage da preseče nešto što godinama traje. Evo, niko još nema snage da preseče jedan vlanac. Evo, vi ne možete da živite od Bože Spasića, koji je nesreća svih vlada koje su bile. Ali evo, on sad sve zna, on sve zna, on objašnjava svako večer. On svaki dan sat objašnjava vama šta se događa, šta je razmišljao neko, šta je ovaj, šta je ovaj. Pa još nek... Pa da li je sam sebi dosadan? Evo ti ljudi koji... Ja ne znam
Evo, gledam onog Vuka Stankovića, pošto ga znam dobro godinama. I bili smo i prijatelji nekada. I rad sarađivali i tako dalje. Kako ih bre nije crmota da pričaju nebuloze, da pričaju... Sve oni znaju, evo već neki ljudi koji se tu pojavljuju. Ja zbog toga i nastradam. Evo, ja nisam uopšte ni jednom primio penziju. Sad mi je odbitak 100%, znate. Odbijaju mi izvršitelji preko banke, a i preko PIO fonda. Pa preko PIO fonda ono što zakon nalaže, a onda preko banke sve. I toko da jednostavno ja sam se odrekao, ja sad javno treba da izađem i da poklonim Vučiću penziju, da kažem, evo tebi i tati i mami daj slobodno, pošto se mi uzimate 100% penziju. Ja sam jedini u Srbiji koji nema jedan dinar primanja zato što jednostavno sve su sudska izvršenja na svim računima. Zašto? Pa zato što kažem ovako, naravno oni jedva čekaju da neko utuži. Glavni mi je pacijent Boškić iz Dveri, on ti je redovan moj pacijent na panaži kod mene. Da li, evo, da vidimo samo što tiče... Ta se lista širi, znate. Da li će Velju Nevolju izbaciti iz Srpske napredne stranke? Da li će on biti izbačen zbog ovoga? Da bude izbačen iz Srpske napredne stranke? Da. Pa sigurno neće kako ga izbace. Pa da su... Oni bi ga izbacili do sada. Onda bi morali pola stranke da izbace. Pa ja vidim, pa tu, pa da li verujete, evo ja poznajem mnoge ljude, zato mnogima smetam i zato sam proglasio kao da nisam normalan, da sam pijan, da sam ovo, što nema nikakve veze i zato trpim mnoge posledice ovoga svega, ali ja kažem istinu, ja nisam mogao da zamislim da u vlasti budu toliki kriminalci. Da li verujete da pojedine opštine iz budžeta plaćaju nečije privatizacije, da su dosta sudska rešenja iz Strasbura koja su stotine miliona evra, da ljudi ne mogu da urade ništa zato što mora da plate račune, a ti tajkuni koji su to uradili doveli su svoje ljude za gradonačelnike, za funkcionere itd. A još nešto oni su finansirali i po dva, tri iz opozicije. Tako da jednostavno, kogod se promeni, oni su tu, oni su dobri sa svima. I sad te kozmetičke promene, njima je sasvim svejedno ko će da bude. A evo ključni funkcioner. Evo, na primer, SNS je dao pojedine funkcionere koji sad vode i određene stranke opozicione po lokalu i tako dalje. A koji nikad nisu hteli da se izazove smena, da dođu negde gde je, nego samo pričaju, pričaju i navlače. Da li vi verujete da jedan od čelnika koji se stalno pojavlja na televiziji, ja sam čitao lično da je bolovao od šizofrenije i to su mi pokazali ljudi odgovorni koji bi izgubili posao, možda i glavu kad bi to rekli javno. Ali, na primer, ljudi sa tim dijagnozama, ja mislim da beš F-16, ne znam. Čovjek obolio šizofrenije koji stalno, vidite, ima tikove, ima sve po... To je od kokaina, nije to od... Ma ne, ali zvanično oslobođeni vojske zbog šizofrenije. Zvanično imaju papire. Nisu išli u vojsku, imali su šizofreniju. I to je lečeni od šizofrenije. I, na primjer, oni su sad ključni ljudi. I oni izlaze na televiziji i objašnjaju nama ko je. Znači, ta ekipa, gej populacija, šizofreničari, sve se to spojilo. Oni u kombinaciji, znamite koja je to kombinacija? Autolimari, konobari, tesari, ovi svi se spojili. Kupljene diplome, naravno, svi imaju toga sad koliko god ćete imate. I tako dalje. I oni vode ključne pozicije, oni planiraju, oni vode budžet, oni raspolažu razne doktorske disertacije, lažne i tako. To se sada opravdava nepravilne nadogradnje. Evo, ja sam nedavno na svom objektu koji mi je napravio moj deda pre 100 godina i pukao je krov, popucao i crep sam promenio, došao mi odmah inspektor, a malo sam ja krov onako nabuđio, nisam htio baš da bude kao pre 100 godina, nego sam ga malo ulepšao nekim finesama,
neku stranu malo spustio metar, drugu podigao i tako. Tri inspektora stižu u toku dana. A u centru grada gradonačelnik pravi zgradu bez dozvole, a skupština će da glasa kao da oni imaju većinu, da li će da se ruši ili neće da se ruši. Moj objekat u gradu, koji je pod zaštitom države, pravi čovek 16 cm od temelja kuću. I dobio se rešenje o rušenju. Ja pitam gradonačelnice kad se ruši objekat, jer mi pravi štetu. Meni su prozori zatvoreni, voda od kiše sliva se direktno u objekat i tako dalje. Evo samo što nije i to stoji godinama. I više sramota čoveka i da pita. Čovek sebe ponižava da odlazi da moli za nekoga da otpoštuje zakon. Znači, ja ne tražim ništa van zakona, samo da se poštuje zakon. Ali, zato ako niste deo režima, onda ste nastradali. Onda ne smete da se pomerite. Ne smete, tići će vam kazne. Da li vi verujete, mojoj ćerci, u jednom danu za pogrešno parkiranje na zelenoj površini stiglo je 15 kazni i izvršenja u jednom danu. A ona je tog dana bila na poslu. Znači da je non stop parkirala i pravila prekršaje, ceo dan je trebala to da radi. Ali izvršenja, samo pitaju čija ćerka, ma daj bre to tamo čisti. Da li verujete, ja nedavno sam ručao sa Koštunicom, nismo se dugo videli, izašla je ta slika i šta ja znam. Sutradan su mi blokirani svi računi, ali nije imalo zašto da se blokira. I penzija i sve živo. A znašte šta su našli? Našli su da moj neki advokat pre 10 godina na nekom suđenju nije uplatio taksu na neke žalbe i tačno pre 9 godina je trebao da uplati i sad je to neko iskopao. Znači, neko je dao nalog, nađite nešto, bilo šta. Zamislite, vi to kamatite 10 godina i neka bruka od žene izvršiteljka, s kojom sam ja razgovarao, Danka Stanojević, kad ona meni kaže, ja kažem, gospodin, ja ću vas da utužim. Vi ste meni blokirali, zaustavili i penziju i sad treba neki solar, radim i nešto. I sve ste mi uzeli 100%. A ona meni kaže ovako, kod koga me tužite? Ja sam jača od suda, iznad svega. Tužite, radite šta kod hoćete, uglavnom ja ću vam se uzeti. Ja kažem, dobro, otiću kod direktora komercijalne banke, preko koja primam penziju. Kako je mogao, ako je PIO fond odbio ono zakonski, kako je mogao i on sad sve da dozvoli da se odbije? Ona meni kaže, pravnica u komercijalne banke kaže, izvršiteljka je Bog na zemlji. Kad ona napiše, znači, šta se događa? Mi imamo sistem u kome nemate kome da se žalite. Šta vas nađe? Ako ste protiv režima, teško vama. Ako ste u igri, možda radite što god hoćete. Uopšte nije problem. Nikakav problem nije. Znači, jednostavno, narod je u velikom problemu. Ja gledam, ljudi ne može da prežive. Nijedan tajku nije odgovarao da nešto plati. Evo ja ulazim, dao sam šljivu, na primjer, nekom julovcu. Nisam ni znao da je julovac. Kad sam ušao, ne plaća račun, ne plaća. Ja odem kod njega, vidim Titova slika iznad glave, ali sve mi bilo jasno. I pazite, ja pitam, pa kad ćete mi platiti? On je to nacionalizovao. Pazi, to je nebitno. Ja imam 11.000 stabala šljiva. Ja, na primjer, prodam, platim radnike, poberem, pakujem, sve uradim i, na primjer, ne mogu da dobijem nikad. Ako ga utužim, tamo plaćam takse, džaba, nikom ništa i tako dalje. Međutim, obrnuto, da ja dugujem neko nešto. Isti dan bi to sve bilo izvršeno, naplaćeno i tako dalje. Prema tome, jul još uvijek vlada. Mi smo u jednom problemu. Ovde narod mora da uzme motke u ruke i da počne da traži pravdu. Ja ne znam šta drugo da radim. Imam dovoljno godina i iskustva da, na primjer, neću da se ponižavam. Nema da uzmem bre motku i da uđem da... Ajlo, majmune, kako si mogao da uzmeš robu, a znao si da ćeš biti blokiran za koji dan? Da li verujete, čovek iz opozicije, koji se gura o pravdi, priča i tako da,
Njegov otac je bio direktor, generalni direktor jedne firme koji je prodao firmu, a znao da su pare iz Iraka legle na račun u Narodnu banku. I taj tajkun koji je kupio, koji je isto iz Jula, firmu, dobio je 10 puta više nego što je platio firmu posle mesec, dva, tri dana, legle su pare i tako dalje. I ja kad sam to jednom izneo, oni me tuže. I bio sam na sudu zbog toga. Da li je normalno da čovek iz opozicije opet, koji je bio u SNS-u, a sad je kao opozicija, kupi firmu da je njegov otac bio direktor i ubira sad, buđ zašto, i ubira sad 10.000 evra kirije renta tu firmu, on nema veze s firmom i se bavi tim poslom, i meni priča da je on žestoka opozicija i tako dalje, a na jaslima je kod isto jednog Julovca koji mu je sponzor, koji je bio sponzor i današnjem gradonačelniku, sponzor mnogim drugima, on gaji taj podmladak iz opozicije. I svi su kod njega, oni gaji kao ptičiće. I oni sednu tamo i dobiju svak svoje i svi imaju da dobiju, a oni se lepo osjećaju i njemu sasvim svejedno. Koga god hoćete od njih da izaberete za gradonačelnika ili poslanika, njemu svejedno, njegov čovjek. Sve je u istom kazanu. Sve je u istom kazanu, sve je ista kuhinja. Znači, šta je ovde veoma bitno? Ovde je bitno jednog dana, mora se preseče, da se napravi lustracija. Da se kaže, bre, vi koji ste ovo sve upropastili i uništili, mora da odgovarate i mora podnesti račune. Ko ste, bre, vi da kupujete jahte od 7, 8, 5 miliona evra? Alo, majstori, te se to može zaraditi toliko da se ladno kupi jahta, da se kupi ovo, da se kupi. Gde to postoji? Koliko ste poreza platili? Nula. Ništa. Ništa. Šta je Beograd na vodi? Najmoderniji način reketiranja. Ne uzimate mu pare, ali kažete kupi 3 stana Beograda na vodi. Naravno, po 10.000 evra kvadrat i to ti je to. Ako misliš da dobiješ taj posao, kupi 2, ako misliš ovaj, sad ćeš kupiš još 1 i tako dalje. Prema tome,